na ovom medijskom nebu ima mesta za sve, ali to su te zvezde padalice koje misle da su najbolje, najlepše na svetu i onda samo nestanu sa ovog neba. Opaka je televizija. Opaka je televizija, opaka je mašinerija. I ono što bi poručila i svojim koleginicama i svojim kolegama, da oni u stvari pogrešno misle o televiziji, onome ko nas gleda. Pocenjuju gledalište. A to nije dobro. I to se vidi. To se vidi koliko je tih zvezda bilo pa se ugasilo. Koliko je, recimo, ja koja se bavim televizijom tolke godine, pa prevrćem kanale. I kad ne mogu, ne znam kako se zove onaj ko ti nešto saopštava.